Dobar dan, drago mi je što ste došli u ovolikom broju. Nedavno je bila anketa, možda je neko od vas i odgovarao na nju šta biste voljeli da slušate i najviše glasova dobilo je refaktorisanje. A ja sam se nadao da neće, jer stvarno mi je muka bilo da ovo napravim što ću vam danas pokazati. Vidim da je mnogo ljudi pogledalo kod sa GitHuba. To sam ja, tamo piše pre 2 godine, verovatno pre 2 kalendarske godine, možda pre godinu i nešto sam ja to tamo postavio i kao hteo sam ja to da napravim ta predavanja, to je toliko grozno ispalo da ja nikako nisam mogao da se dohvatim tog koda i da krenem nešto od njega da napravim. Videli ste, to je primer koji rešava, pravi sudoku problemi i rešava ih na engleskom. Jel ima neko da voli sudoku ovde? 1, 2, 3, ostali 4, 5, 6. Ostali ne znam šta, sledeći put šah da spremimo. Koliko može, da li može šah server da se napravi u jednoj funkciji i da se onda refaktoriše. I onda vidite kako je to, kako to ispadne, pošto sam odlagao godinu dana, onda sam dohvatio to da pripremim sada i onda mi se desilo ono što se svakome desi kad ima neki ružan kod, ne mogu više setim kako radi. Sve mi se desilo što sam hteo da mi se desi i da vidim mogu li ja da se raspetljam. I da vam kažem, 3 dana sam se mučio i vidjet ćete, izađe nešto iz toga. Može, stvarno može da se uradi. Evo ovako, ko me ne zna, ovo sam ja, ovo su, uglavnom me ljudi znaju preko Pluralsight kurseva, gde ima sada jedno 40 sati, verovatno nisam sabirao, svega i svačega. Poslednjih pola godine sam se bavio funkcionalnim C-Sharpom, ona dva tamo na vrhu, to su Making Your C-Sharp Code More Functional i Purely Functional Code in C-Sharp, to su dva poslednja kursa koji su izašli, ovaj drugi je nedavno izašao, šta piše kao u maju je izašao. I pre toga ovaj kurs Making Your C-Sharp Code More Object Oriented, on je najgledaniji od svega što sam napravio. Ako hoćete da popravite i imate subskripciju na Pluralsightu, pogledajte taj kurs, vam savjetujem. I sad, ajde da pređemo na temu kako nastaje funkcija od 1000 linija koda. Jedna po jedna linija, ali nisu sve linije koda iste i nisu, kako da kažem, nisu sve linije jednako lepljive da vas navuku da dodate iza njih još. Ima tu nekih šablona, pokazat ću vam 2-3 osnovna koji se stalno ponavljaju. Imate nekoliko linija koda i dođe vam sad tiket da vi još nešto tu dopišete. Da li ćete vi dopisati iza toga ili ne, to je sad na vama odluka. Ako odlučite da dopišete, vrlo često će razlog biti u tome što ovde gore postoji neka varijabla, recimo, koja vam dole treba, pa sad vi da je ne biste razvlačili funkciju u drugu klasu, vi samo kažete sad ću ja da dodam tu, šta je znam još, 5 linija koda, iskoristim to i sutra dodate još koda. Po principu, ako je moglo onih 5 linija, može i ove 3 i već imate 17 linija koda i još uvek se ne plašite da to nećete moći da održavate. Međutim, sad pazite šta se sledeće desi. Vi uzmete i promenite varijablu. Ova varijabla A koristi se u sva 3 ova istorijski gledano bloka koda. To je sad jedan blok koda, to je jedna funkcionalnost, ali vi znate da je ona nastala u 3 etape. I sad drugi ovaj deo koristi nešto što je nasledio od prvog, treći je ono što je drugi izmenio, a prvi deklariše, sad već postoji problem da se tu izvuče funkcija. Jer već postoji komunikacija, telefoniranje između tih razdvojenih linija koda i već ste upali onako do gležnjeva u živo blato, još niste do pupka, ali vrlo brzo ćete. Još gora stvar, koja će vam se vrlo brzo desiti, je da ovaj srednji blok koda hoće onda promeni to što treći kod vidi, treći ovaj blok, a možda i neće. Tu je sad već drama, jer sad ovaj treći blok koda ne može da pretpostavi šta će se desiti u drugom, sad već imate i faktički problem da ga izvučete, vrlo brzo dolazite u situaciju da kažete kako da izvučemo ovu funkciju i ona ispostavi se da imate 7 argumenta od kojih su 3 input-output i onda kažete neću da izvučem funkciju. Imate dakle dependency na ceo kod koji mu prethodi i to je već problem. Onda dolazi treći čin drame, kad sve to imate u petlji. Pa onda vi dodate malo koda, ali pazite sad kako vi dodajete taj kod. Malo u petlju, malo izvan petlju.
dopišete novu funkcionalnost, ovo ste sigurno videli 100 puta. Ovaj komad koda iza, kad se on izvršava? Pa, jes posle ovoga, ali možda se ovaj 2 puta izvrši pre, možda se ovaj 7 puta izvrši pre nego što ovaj jednom. To je sada već dinamika izvršavanja koju vi ne možete lako da pretpostavite i ovako strukturirane funkcije već su ozbiljan problem za refaktorisanje. Vrlo lako je napraviti bug kada počnete da čupate kod iz toga i onda vi odmah kljaknete, nemate više motiv da to radite. Funkcija je došla do 70 linija koda. Sledeće funkcionalnosti, možda je više vi ne održavate nego neki mlađi član tima, pa kad dođe neki novi tiket vi mu kažete onu čuvenu rečenicu vidi kako sam ja to uradio, pa ti uradi isto tako, a on onda, pa znate to. Pa da, i onda on pogleda kako ste vi to radili, on vidi očigledan copy-paste pattern i on samo je da. Sad ćemo da vidimo šta se dešava nakon što ste u tu situaciju došli. Znači, sad smo mi došli u tu situaciju da je tako nenormalno taj kod narastao. Šta ćete vi videti u toj ogromnoj funkciji? Šta ćete videti u onoj funkciji koju sam vam dao kao primjer i koju ćemo raditi? Ugnježdena grananja. Petlje sa ugnježdenim petljama, gde su neke petlje u else granama, imate ugnježdeni if, DNS, i tako dalje. Do 7 nivoa grananja se ulazi unutra. Kada ima jedna tehnika gde vi smanjite font na 3, pa pogledate kako vam izgleda kod. Ako izgleda ovako, to baš ne da ne valja, nego to ima 3 dana da provedete da ga ispravite. Kod treba da bude uz jednu liniju, eventualno jedno if na početku da izađe iz funkcije ako nije primenljiva, ostalo sve bezuslovno, tačka. Sve funkcije tako da izgledaju. I onda imate kod koji kada ga pogledate vi znate šta ona radi. Kad uđete 2 nivoa u dubinu, imate 4 scenarije izvršavanja verovatno. Kada se traži da dodate novu funkcionalnost, vi ne znate za šta se uhvatite. Onda vi imate situaciju, onu čuvenu, imam 76 bagova, rešio sam 2, sad imam 78. Vi pipnete nešto i puca nešto skroz 10, nešto što ni u snu ne biste pomislili da ste ga dotakli. A jeste, zato što je on očekivao da nešto negde bude stavljeno, upisano, vi ste mu sad to poremetili. I sad, zašto mi želimo da redizajniramo takav kod? Pre svega, kada je kod užasno kompleksan, zapetljan i dugačak, dodavanje novih funkcionalnosti je teško i sporo. To vam je ona situacija gde dođe korisnik i kaže hoću još ovo da mi se ubaci, vi kažete procena je mesec dana. I drugo, vi dodate novu funkcionalnost, vi dodate u nekom segmentu koda neku promenu, a vi ste uticali na kod koji je potpuno nevezan za tu funkcionalnost. Potpuno druge funkcionalnosti su. To je onaj lomljivi kod, kako kažem. Kada vi ne smete, kad počinjete da se plašite, da ga promenite zato što ćete nešto polomiti. Ovo prvo, zašto je teško da se dodaju nove funkcionalnosti? Zato što nam fali decoupling u kodu. Ovo što se tiče dodavanja nove funkcionalnosti, imam regresije. Znate šta su regresije? To je kada prestane da vam radi ono što je radilo. Verovatno za ovaj užasan kod nemate ni testove, pa nema šta da vam kaže da ste nešto upropastili i onda se vrtite u tom krugu gde vi dodajete nove funkcionalnosti i upropašćujete stare. Ovo prvo znači da nije proširiv kod, ovo drugo znači da ste jako usporeni, ne možete da izbacite release i to nas dovodi do koda. Šta radi ovo? Ako startujem aplikaciju, evo vidite šta, stani, ček. Ova funkcija, ovo je sve jedna funkcija. Sve jedna jedina funkcija iz maina, vidjet ćete, samo se pozove ta funkcija i ništa drugo. Ona napravi jednu sudoku tablu koja je popunjena, onda krene od nje, pa izbaci šta može da izbaci i onda krene da je rešava, ali tako da sve objašnjava. I onda kaže 4.1 može, to je ovaj ovde, može samo da sadrži peticu, jedan i kandidat i tako dalje. I tako dalje. Pa onda kaže, evo, 6. red, 9 sadrži samo u drugom polju, to je ovaj. Ovde ne mogu da budu 9, ovde je 9. I tako, on sad tu nešto razmišlja i dotera do kraja i on ovde je uspeo da reši. Problem je što povremeno on uleti u ovakav problem, u ovakvu situaciju, da je otkrio da u nekoj tački postoji više rešenja, pa onda kaže, aj uzet ću jedno, pa teram dalje. I povremeno će se desiti da ne može
prema ovim pravilima koje sam ja implementirao. Evo, sad je baš došlo, on baš silno razmišljao i shvatio da uopšte ne zna šta je sledeće. I to su sad problemi s kojima se suočava. A na koji način to radi? Evo, to je ta jedna funkcija, ona kreće u 10. liniji, završava se u 1012, znači ima 1001 liniju koda sa komentarima. Prvo, konstruiše tablo, evo da vidite na što liči taj kod. Evo vidite, to je to. Ovo primenjuje algoritam depth first, traži rešenje, ali sa jednom heuristikom koja se zove most constrained nešto first. Vi imate situaciju da on može da vam reši bilo koji sudoku u manje od 100 stanja, što je fascinantno kad znate da tabla ima 81 polje. I sad nakon toga ima, evo tu je negde ovo čudo, iscrtava onu mrežicu. Onda iz toga kreće i ja sad imam heuristiku neko koja kaže koliko cifara da ostane, koliko najviše sme iz jednog bloka da ukloni. Mnogi sajtovi i aplikacije upravo ovako rade, to je baš glup način, jako je to loša heuristika, ali ja nisam prosto znao šta drugo u ovako ružnom kodu da ubacim, pa sam ubacio to. I sad evo, on tu nešto radi, izbacuje i sad ispiše tu početnu. I vidite, evo, prepoznajete već ovaj komad koda, duplirani kod. Pola ovog koda već postoji gore. Kada počnete da pravite veliku funkciju, vi ćete primetiti da vam je dobar deo koda se javlja na više mesta, zato što vam treba na više mesta, a svaki put je možda malo drugačije ili tako nešto. Onda mi trebaju neke strukture, pa ja to pripremam, pa pripremam i ovde neko, vidite kakvih ovde čuda ima. Ovo živ čovjek ne može da razume šta radi. Onda ulazimo u petlju koja rešava. Dokle god ima promena, ja teram dalje. Izračunavam kandidate za sva polja, ovo nije mnogo veliki kod, ali jeste ružan. A onda, sad pazite, neke promene imaju, vidite sada, petlje u petlji. Odmah posle if then else-a, if then else i nešto, ne znam. Evo, petlja, grananje, u njemu petlja, u njemu sva sreća nema grananja. Šta sam uradio? I onda, u toj glavnoj petlji koja kao rešava, ja imam sad petlju koja kaže ove pojedinačni koraci, zato što imali ste onaj spisak šta sve razmišlja, pa na kraju shvati koja cifra negdje ide. Ti pojedinačni koraci koji ne dovode do stvarnog rešenja, ali jesu pomaci, oni sad primenjuju konkretna pravila, pa sad ovi koji rešavaju sudoku, oni znaju. Imate ćelije koji imaju samo jednog kandidata. To je sad jedno pravilo koje je ovde neki 30-40 linija koda, evo ga, lepo. Onda, sledeće pravilo koje primenjujem. Kad imate neku grupu ćelija, red, kolonu ili blok, neka cifra može samo na jednom mestu da se nađe, bez obzira što na tom mestu mogu i neke druge, mora da bude tu jer na drugim ćelijama ne može. Evo, to je koliko mi je trebalo, pa preko 100 linije koda mi je trebalo da shvatim upravo to. Pogledajte šta je to. Katastrofa. Tako, evo, tek ovde se završava. Onda ima, znate onaj fazon, ako imate recimo jedan red, neke dve cifre nađete da se nalaze samo u dve ćelije. 1,5 imate samo u dve ćelije, onda 1,5 skidate sa svih drugih ćelija. To je ovo pravilo, ono ima 80 linija koda, evo ga. Tako. Sad generalizacija toga je n cifara u n ćelija. To je već još 100 linija, a mnogo ružni kod. Vidite ovo, pogledajte dokle to ide sa uništavanje. Katastrofa. I tek onda kreće petlja u petlju u petlju. Još jedna petlja. Strašno. A onda, posle toga ide 200 linija koda u kojima ja pokušavam da otkrijem da nema možda više rešenja ova tabla, pa ako ima, onda pokušavam da izaberem jedno. Evo, to je taj užasni kod. Ja nisam pokušavao da ga napišem ovako ružno. Ja sam samo pokušavao da ga napišem u jednoj funkciji. Ovo je sve posledica toga. I na kraju štampam konačno malo kratkog koda i to je tih 1000 linija koda. Sada, šta je problem sada? Problem je što ovaj kod, bukvalno šta god da pipnem, nešto će da prestane da radi. Ja dok sam pripremao ovo predavanje, ja sam napravio neku manualnu grešku i shvatio sam da meni puca, to puca su neki null reference exception. U nekom ima tamo neki stekova na koje ja stavljam stanje u tim depth first prolazima, negde nešto nije dolazilo i ja gledam,
Ja ne mogu da shvatim, uopšte ne mogu da shvatim šta se dešava. To je situacija koju sigurno poznajete iz prakse, gde vi morate ceo dan da gledate neku funkciju koja ima stotine linije koda, da biste shvatili kako je ono uopšte moglo da dođe u to stanje da se to desi. Pa sam onda koristio diff program da nađem promene, šta sam ja radio, šta sam to otkucao. Ja sam jedan od ovih algoritama pokvario. I možete da zamislite kada sam ja pola sata gledao u diff i nisam našao šta sam uradio. Jer je na kraju bila jedna reč koja se prosto provukla u jednom redu koji je promenjen, pogrešan objekat sam uzeo i sve je krenulo od toga i raspalo se. Sve u svemu, zbog jedne reči koju sam pogrešio, ja sam potrošio sat i po da to sredim. Ono što daje posebnu draž tome je, bit će vam smešno ako čujete da se to sve desilo danas. Znate, sve mi se desilo što mi se dešavalo na poslu, to ću da vam kažem. Kad radite sa ovakvim kodom, takve stvari vam se prosto dešavaju. Sad ću vam pokazati dva primjera koji se uklapaju u ono što sam vam prvo rekao kako mi ne možemo dalje da razvijamo aplikaciju. Imate ovu situaciju koja je baš užasna, koja nervira ljude. U ovom konkretnom, ako tamo podesite ovo početno stanje, on će reći, ovo će ispisati što desno piše, ima dva rešenja i onda će kaže uzet ću na primjer ovo i rešit ću ovako i to je stvarno tako, ili ću uzeti ovako i rešiti obrnuto i to je tako. I sad dođe meni korisnik i kaže neću dva rešenja, neću početne pozicije sa dva rešenja. Ja kažem izvini, ali realno u onom kodu ja to ne mogu da implementiram. Mislim, mogu, ima, kako da kažem, taj algoritam što sam vam rekao, on vrlo efikasno pronalazi rešenje kada ga ima, a vrlo sporo nalazi drugo rešenje. Zato što onda mora milione stanja da proveri dok ne natrči na drugo. I onda ja mogu da isti taj algoritam primenim da tamo skidam one cifre sve dok ima jedinstveno rešenje, ali to će da traje generisanje početnog stanja po 10-15 sekundi. I onda ja kažem, a možemo mi u produkciju sa ovim. Drugo, što je vrlo interesantno, ovo je isto, ako pustite vrlo interesantan primer, evo kako će on da razmišlja. Ovo je stvarni ispis koji je izbacio. On kaže, gleda ovu 9. kolonu i primećuje da su 1 i 3 samo da se 1 i 3 nalaze u ove dve ćelije, samim tim on ga skida 1 i 3 sa ove preostale 3 ćelije. Sad gleda ovaj treći red, gde je skinuo, ne znam, jedinicu valjda, posle toga je primetio su 2 i 9 samo u ove dve ćelije, samim tim 2 i 9 skida sa svih ovih. Kad je iz ove ovde skinuo 2 i 9, ovde kad ih je skinuo, onda provaljuje da devetka jedino ovde figuriše, samim tim devetka je ovde tačka. I sad pogledajte koju logiku je on, ovo je stvarno ispis iz programa koji je on dao i zaključuje da je devetka tu. Zaboravio sam da vam kažem šta je najveća tragedija dugačkih funkcija. Jer znate šta je najveća tragedija ogromnih klasa? U međuvremenu, šta je problem sa ovim ispisom? Problem je što oni koji rešavaju sudoku, oni znaju da ovaj zaključak ne zavisi od ove premise, ne zavisi od ove premise, od ove zavisi, od ove zavisi, od ove ne zavisi, od ove zavisi, od ove ne zavisi, od ove zavisi. Drugim rečima, trebalo je da ispiše ovo kompaktno. I sad da mi dođe korisnik i kaže, ljudi se žale da on ispisuje 2 ekrana teksta, od čega 1,5 nije potreban, to je funkcionalnost koju ne mogu da implementiram, ali stvarno ne mogu. Znači ja imam dve stvari koje uopšte ne mogu da ubacim u onaj kod. I to je tačka u kojoj se vaš projekat raspada. Kada vama dolaze klijenti, cupkaju, drže pare i kažu platit ćemo koliko tražite, a mi kažemo mi tu uopšte ne možemo da uradimo. Moramo sve iz početka da radimo. To je tragična situacija. A odgovor na pitanje šta je najveća tragedija velikih klasa i funkcija je to što one rade. Kad one ne bi radile, vi biste momentalno dobili budžet da naredna 2 meseca to sve radite iz početka. One rade, nikad vam niko neće dozvoliti da se izvučete. Vi ste osuđeni na taj kod. Ja vam nisam rekao da svoje funkcije treba da dovedete do stanja da ne rade. To nije izlaz. Zato smo i sad ovde da vam ja pokažem, evo, baš na ovom primjeru, znači mi imamo gomilu stvari ovde koje su tako u nekom stanju između i ajde da radimo to. Pretpostavljam da svi znate osnove refaktorisanja. Šta je to? Ne znam, uvedete varijablu, izvučete metod, izvučete interfejs, klasu, prebacite metod u klasu, pa onda referišete interfejs, dobijete dependency. Da sad ne anketiram koliko je vas čitalo onu knjigu od koje je refaktorisanje počelo, koja se zove refaktorisanje,
kada nju čitate, ne znam kakav je vaš utisak bio, i uopšte kad čitate bilo šta od Fowlera, on je refaktorisanje zamislio, ne znam da li ste vi to tako doživjeli, kao formalno dokaziv metod proizvođenja koda koji je semantički identičan onome od čega se krenulo. On je posmatrao kod kao objekat i proizvodio je objekat koji zadovoljava predikate koje je zadovoljavao originalni kod. Ne znam da li sad već pratite. U svakom slučaju, osnovni metodi refaktorisanja, to je izvlačenje varijable, izvlačenje metoda, interfejsa klase, dependencija, sve to, proizvodi kod koji nije isti kad se iskompilira. Ako recimo imate problem sa multithreadingom, sa lokovanjem, imaćete ga još većeg nego što je bio, verovatno, nakon refaktorisanja, ali refaktorisanje se time ne bavi, nego se bavi semantikom. Kada je jedan thread, kada je ulaz ovaj, stanje sistema ovo, stanje će biti identično kada se prvi i drugi kod izvrši. To je suština refaktorisanja. Onda vi dolazite vrlo brzo do toga da refaktorisanje zapravo vama ne služi ničemu kada se sretnete sa ovolikom funkcijom. Refaktorisanje funkcioniše na dva nivoa. Jedan nivo je taj osnovni, to tako kako je ono definisano, i ono je primenljivo kada vi pišete novu funkciju. Ono vam omogućava da vam ta nova funkcija ne izdivlja ovako, kad pređe 100 linija koda, vi ste gotovi. Da ona ne pređe više od 15 linija koda. Da ona pokaže ispravno dependency, od čega zavisi. Kada pokaže dependency, da taj dependency ima pravo ime, semantičko, to odmah saznate. Dok pišete osnovnu funkciju, to je nešto što treba da vam uđe u prste, to bude automatska radnja u mišićno pamćenje, za to ne koristite mozak. Ja već godinama unazad radim u tom stilu kod i meni funkcije nikad ne pređu 15 linija koda, i kad udare u taj plafon, to već sečem odmah i razbacujem, i moje funkcije imaju 5 linija koda u vrh glave. A bar 80% mojih funkcija ima jednu liniju koda. To je sada druga već priča, zato što po meni funkcija treba da uradi jednu transformaciju na jednom nivou apstrakcije i samo da pokupi rezultate sa nižih nivoa apstrakcije i da ubaci u tu transformaciju. I zapravo svaka funkcija je jedna formula koja se primenjuje na nešto što će ona dobaviti pitajući druge. Tačka. I kad to uradite, vi imate kod koji se jako lako kombinuje. I možete vrlo lako da formirate velike blokove funkcionalnosti samo kombinovanjem manjih blokova. Ali to je potpuno druga tema. Time ćemo zatvoriti ovu temu refaktorisanja, koje stvara semantički identičan kod. Ovo što ću ja raditi neće proizvoditi semantički identičan kod, zato što ja upravo to neću. Ova je semantika užasna. Tako da ću ja sve vreme kombinovati tehnike refaktorisanja sa redizajnom i vidjet ćete sada kako ja u stvari sve vreme idem po ivici i gledam da ne padem sa nje. I to je, šta je problem čupanje koda iz funkcije od 1000 linija? Pa problem je u tome što se svako malo ubaci bug. Promeni se ta funkcija. Imate još jedan veliki jedan problem sa kompleksnim kodom je to što vi ne znate šta sve od bugova tu ima. Gomila bugova se sa strane korisnika doživljava kao feature. Korisnici, kad vi njima date aplikaciju, oni je koriste i oni vide svašta tu gde iskače, nešto tu ne radi. Neke stvari koje iskaču kako ne bi trebalo, oni misle da tako treba i tako koriste. I više ne smete da ispravite bug zato što oni očekuju da to tako radi pogrešno. Gomila drugih stvari, imate onaj koncept naši bugovi. Korisnik zna šta ne radi u vašoj aplikaciji. Njegovi biznis scenariji, on ih onda obavlja oko toga i on prođe i on dođe tamo gde je hteo. I sad vi njemu to ispravite i njemu ta putanja više ne radi. On se uhvati za glavu, ljudi, vrati mi bug, čoveče, ne radi mi aplikacija. To je opasnost. I ajde, da vidimo. Ovo je prvi blok koda, ja ću sve ovo da zatvorim, pa će to da se otvara kad treba. Da, zaboravio sam da kažem, ovi regioni, znate, to je jedno zlo neviđeno. Vi znate kada stavite region, to znači da ste upropastili dizajn potpuno. Vi ste priznali da to ne valja. I ja sam ih namerno ubacio da pokažem koliko ovo može loše da bude. Vidite, ovaj početni deo, ovo konstruisanje pune table, vidite, tu ima svačega. Ima ova neka, vidite, tu se pravi nešto. Gde si? Ovo, tu se pravi neko čudo koje, ako neko proba da čita kod, pitanje je da li je shvatio ovo.
A zapravo ovde se formira mrežica čarova koja može da se odštampa. I ona se stvarno negde dole štampa. Ali, gde sam ovo poslednje uradio, vidite, u sred računanja gde koja cifra može da dođe na taj algoritam that first, u sred toga ja računam gde mogu da ubacim čar da ona izađe na ekranu. Mešam prezentacijonu logiku i domensku logiku. I sad to se ovde spaja u neke stringove koji onda se razdvajaju novim redovima i onda to izađe kao ona matrica. I sad, skinut ću ovaj region da mogu da ovo malo refaktorišem za početak. Prvo, ceo ovaj blok koda koji proizvodi ovu popunjenu tablu, ja ću da izvučem u novi metod. I sad znate kako ide izvlačenje u novi metod. Desi. Refactor extract metod. Ovo je ReSharper, njegov extract metod, njegova funkcionalnost. I sad pazite. On ovde nudi da li hoće lokalnu funkciju ili metod, hoće metod. Vidite ovde dole to enable undo open all files with changes for editing. Obavezno to čekajte. Ctrl Z je mama. Kad bilo šta menjate. Ovo vam je u refaktorisanju, znači obavezno da vam potvara sve, da ne morate da radite tamo iz Gita povlačenje od juče verzije, zato što je on u 15 fajlova nešto promenio. Sad dolazimo do toga da on meni predlaže kako će ta funkcija da izgleda. I vidite ovo. On ovde nalazi šta se sve tu koristi i kaže ova dva moraju da budu, pazite ovo, out, random, dobro, ovo je randomizovani algoritam, ne sviđa mi se, a ovo je sada state stack, to je taj stack kroz koji on išao u dubinu pa se vraćao, on mi je out parametar. Čim vidite out parametre, vi uradite jedan kvalitetan cancel. I da vidimo, state stack, jedan dobar feature Visual Studija, odavno već postoji, je označavanje highlight. Stanete lepo na ovo i scrollujete, evo ga, ovde ga koristim, zapravo to me ne zanima nego izvan ovog bloka, jer ovo bi sve bilo unutar funkcije, gde li ti je kraj, evo. Sad da vidimo dalje, znači ovo ćemo preživjeti gore, aha, vidi, koristi se stvarno stack. Onaj tamo što je generisao stanja, on na stacku ostavlja putanju kako je popunio celu tablu, a ovaj uradi pik, vrh stacka uzme kao finalno stanje, pa od njega kreće. Pa dobro, dalje, ima li nešto još gore? Desi, ovde nema. Neko će reći što nisam otišao na desni klik pa nađe sve upotrebe. Nekako, ajde ovo sad već postaje smaranje. Ovde bi to možda bilo korisno. U većini slučajeva vi zapravo hoćete malo da scrollujete pa da steknete osjećaj za svoj kod. Gde ste, koliko duboko ste koristili tu. Gde je ovo? Imao sam ja nešto ružno, ne mogu da vam pokažem sada. Juče sam ga našao. Desi, ajde, desni klik. Desi, find usages. 14 komada korišćenja. Sad ja ne znam gde mi se završava onaj deo, gde je ono bilo push, ovaj pop je verovatno ono, ne, ono je pik, pik je ono gde sam uzimao stanje, vidite sad ovo, ova strelica, ovo je neki view iz ovoga ReSharpera, ova strelica na desno znači čitam iz varijable uzimam, a ova strelica na levo je i crvena još, upisujem u varijablu. Vidite, ovo je ono što sam na prvom onom slajdu pokazao, u sred koda ja kreiram novi stack, reuzujem varijablu. Pišem preko nje i onda nastavljam da je koristim kao da je nova. Ovo ćete vrlo često vidjeti i onda vi imate u stvari u funkciji 780 linija koda koje radi sa jednim stackom i još 220 koje radi sa drugim stackom, a zovu ga isto. To mora negdje da se preseče. Sad nema, nažalost, koliko sam ja video, da se uradi rename odavde nadalje. Osim ručno, ja nisam našao. Ali, dobro. Sad ću da vam pokažem jedan trik kako ja ovo radim. Znači, ja odem opet ovaj desni klik. Ima ona tehnika koja se zove osloni se na compiler. Idem ponovo extract metod. Nazvaću ga create solved board. On će meni vraćati, vidite ovaj matricu karaktera, rešenu tablu, ali sad ću ja lepo njemu da stavim, nema
out parametra, nego da se potpuno otkači od svega ostalog u ovoj funkciji. Samim tim da polomi funkciju, a onda ću ja da idem gde god se crveni i da fiksiram. Vrlo često će vas ReSharper i slični alati u stvari da ukopaju. Zašto? Zato što je njima cilj da se kod kompajlira, a vama je cilj da znate šta ste promenili i vaši se interesi ne poklapaju. Ja hoću da polomim sve tačke u kojima se ove varijable koriste, da bih ih pogledao i shvatio šta one rade. Ovo će me naterati da svaku liniju detaljno pogledam. I evo, počinje da se crveni, 44 compile greške, nije to stvarno 44 mesta koje treba da ispravite, vi u suštini ispravite jedno pa nestane 10 compile grešaka. I da vidimo ovako. Prvo, ovo var, ja ne volim var jer je on isuviše dobar i on se trudi da se sve iskompajlira. Nego ja lepo stavim char matrice. Pa da vidimo. Vi hoćete da znate da vam compiler kaže šta ne valja. Posle mi možemo prođemo i da stavimo da je, ne znam, enumerable, da je nešto, ali ne, sad ja hoću da vidim najgori scenariju da proizvedem i da me natera compiler da uđem u svaku liniju koja je ovo dodirivala. Sad, evo, vidite onaj pik, on je prvi koji je dodirivao onaj stack i ovo je bilo jako sumnjivo, to je ono telefoniranje. On je tamo uradi push na stack, a ovaj radi pik, ne radi ni pop, nego on samo virne, a ostavi drugime da rade pop. I onda imate tu situaciju da vi ne smete da poremetite neki tamo algoritam, zato što neko zavisi od toga šta je ostalo na vrhu steka. Ne može. On mora da zavisi od rezultata funkcije, a ne od stanja koje je ona proizvela. I onda ću ja da se snađem, sad ja imam onu matricu čarova i gledajte sad šta ću ja da uradim. Ja ću sad nju da iskoristim, da izmislim neku aritmetiku koja će meni proizvesti niz intova. Ja sam jedan opasan kod zamenio drugim ružnim kodom, tako da ću ja morati se vratim na ovo. Međutim, ja sam se raskačio od onog steka. Evo šta je jako bitno kada radite refaktorisanje. Opet se ograđujem, nije ovo refaktorisanje, ovo je kombinacija refaktorisanja i redizajna. Radite samo u jednom bloku koda, samo jednu stvar na jednom nivou apstrakcije. Nemojte da mešate ideje, samo da skoknem malo ovde do doma, ovo će malo da mrdem, ovde stavim mašnicu, a sad da bi se ona držala, mora se vratim gore, i dok ja dođem gde sam pošao, ne znam više, pola je bug, možda i stvarno imam bug, pola stvari koje je trebalo da uradim sam zaboravio da me čekaju, jer sam pola sata kopao tamo nešto. Razumete, nemojte u tu situaciju da ulazite. Morate da se držite, da u jednom trenutku gledate jednu stvar, da jednu stvar držite u glavi i onda ćete uspeti da je uradite. Ako počnete da skačete sa jednog na drugo, napravit ćete bug. Ovaj kod, ponavljam, ovaj kod nema testove. Ovakve funkcije nemaju testove. Da bi ova funkcija bila testirana, trebalo bi jedno 700 testova se napravi. Zato što ima 700 grana izvršavanja. I ako vi počnete da je aljkavo refaktorišete ili dizajnirate, vi ćete početi da unosite bugove koje nećete ni videti. Vi dok ih otkrijete, prođe nedelju. I zato sam ja ubacio ovaj komad koda samo da ostane tačno. Jer meni je samo interes da imam int array ovde, koji meni predstavlja 81 int, koji predstavlja 81 ćeliju sudoku. Idemo dalje. Vratit ćemo se kasnije na ovo. I vidjet ćete, pošto se ja strogo držim skoncentrisano, jednu po jednu stvar radim, vidjet ćete da će ovaj kod da nestane. Neću morati da rešavam problem ovog ružnog koda. Vidite sad ovo. Ovde ja sad koristim onaj generator slučajnih brojeva zato što je i sledeći algoritam randomizovan. I sad ja moram da deklarišem novu varijablu, novi objekat random, da bi ga koristio dalje. Ko je radio sa randomizovanim algoritmom, on zna da je ovo isto pola baga, ali ovo nefunkcionalni bug. Random se inicijalizuje za seed uzima trenutno vreme, ako je ona prva funkcija bila dovoljno brza, bit će isti timestamp u ovom drugom i napravit ćete dve iste sekvence. Random je veoma opasan zato što ne može da se koristi u dva treda. Ako pravite jedan random po threadu pa ga reuzujete unutar threada, što je bezbedno, onda svaki thread mora da pravi svoj objekat. Threadovi ako se inicijalizuju u gomilama, a vrlo često se to dešava, svi će imati istu sekvencu. Tako da taj random, zašto god da ga uhvati, to ne radi kako treba. Ovo nije predavanje o random brojevima, a
mislim da većini programera treba jedno takvo predavanje. U svakom slučaju, šta radite kada ovo uradite? Evo, ja sam dodao ovu liniju koda da bih zadovoljio kompiler. I to je tačno ono što meni, evo ga primjer, znači ovo meni ne bi otkrio ReSharper, zato što ja ne bih morao ručno da ovo uradim, sakrio bi problem od mene. I onda, kada vi morate da se pozabavite time, nova random varijabla, a ja znam za sve ove probleme sa random, u ovoj tački je pravi trenutak da sami sebi prijavite bug. Šta radite kada primenjujete, kako da kažem, ovaj postupak refaktorisanje plus redizajniranje u jednom paketu? Sve vreme se držite toga da samo jednu stvar u jednom prolazu uradite, ali ste svesni da ćete proizvoditi probleme. I ne ulazite u rešavanje tog problema, nego lepo sebi otvorite bug, kažete u liniji 39 napravljen je random koji je napravljen mali delta t u odnosu na prethodni, to je nefunkcionalni bug, dodarite ga sebi, stavite u isti sprint u kome se nalazite i gotovo. Terate dalje, dok ne završite ovaj prolaz. Eventualno, ako znate da ćete to uraditi sada, napišite sa strane da imate podsjetnik šta vas još čeka pre nego što zatvorite ovaj tiket na kome radite. I sad dolazimo do ovih reuzovanih varijabli, koje ću ja samo da deklarišem iz početka, i sad sam ih skroz razdvojio od one funkcije. Ona funkcija ima svoje stekove, ovaj algoritam dalje ima svoje stekove, gotovo. Sad se zeleni i to radi. Da vidimo da će da pukne. Izgleda da nešto tu razmišlja, priča, eto, kao rešio. To je osnovni metod kako možete da iščupate novu funkciju i da je ispravno razdvojite od ostatka koda, da vas dakle kompiler natera da na sve greške obratite pažnju i da ih ispravite. Sad ću malo da ubrzam dalje. Drugi trik su ove, kako da kažem, male radosti. Kad vidite ovako 3 linije koda koje su ružne, a vi ih pretvorite u jednu liniju koda koja je lepa. Takve sitnice će uvek da vam se isplate i često će vam se vrlo brzo isplatiti. Evo recimo ovo. Ovo formira stringove, formira jedan string koji može da se pukne na konzolu i da predstavi celu onu matricu. Usred njega mi nalazimo ovo. Ovo je prosto plače da dobije ime. Ja ću to nazvati toPrintable string. Da se zna da je printabilan, da će neko to gledati očima, da nije bilo kakav string. I kao za nijansu je lepše, ovde recimo stavim expression body i kao i ovde, čim je izdvojena linija, odmah deluje optimističnije, lepše. Dalje, šta je sad ovo? Vidite ovo. Ja mogu ovo da ispišem na ovakav način. Sad i ovo pripremam da bude jedan poziv nečega. Da formatiram kao neka labela, novi red i posle toga da se ovo ispiše ova tabla i sad tome dam ime print to console. I sad sredimo gde, to je ova ovde, evo i ona lepo izgleda, ovde sredimo da bude jedan poziv i pogledajte. Onaj krš, onaj link poziv čuda sa konkateniranjem stringova, novim redovima i šta ja znam, to je sada jedna ovako pitoma, jedan poziv funkcije. Za 5 minuta ćete vidjeti koliko je bila dobra odluka. Taj isti board select new string, ovo ono, imam još na 2 mesta. Jedna linija koda, ovde, da vam otvorim, ima i ovde na kraju kad ispisuje ovo izmenjenu tablu, evo ima i ovo, evo, ovde su 2 linije koda i to je to. To su te male radosti, sitne radosti, gde vi možete jednu sitnicu da sredite i odmah se osjećate lepše. Imam 4 linije koda, manje to nije strašno, nego je strašno da ne moram ono da gledam. I, kao što rekoh, to će vrlo brzo da vam se isplati. A evo, sad krećemo na ozbiljne stvari. Sve vreme je problem bio to što ja vraćam ovu matricu čarova. Sada dolazimo do suštinskog pitanja zašto ja sve vreme imam onu pomešanu logiku za prikazivanje na ekranu sa logikom za računanje stanja table. Sve vreme me to boli, smeta mi, užasni su mi algoritmi zbog toga, ajmo to da adresiramo. I ja kažem, neću char matrica, hoću int array, koji mi samo da 81 broj. Za napredne korisnike hoću klasu koja se zove tabla. To nećemo ni uraditi, ali doćemo do tačke u kojoj je to sledeći korak.
Ali ajde samo ovako, pogledajte. Kada imate funkciju koja ima return tip, onda vi imate gde da kažete da menjate tip. I onda promenite tip. Isto onako, na suvo, da vam kaže 12 compile grešaka. I vodite računa da to ne mogu da ne postoje assignment jedan tip u drugi, nego namerno ga polomite. Da svi se zacrvene gde se to koristi. I da, tip, ne samo tip, nego promenite ime varijable, pa makar bilo glupo, uvek možete kasnije da uradite rename na ono staro, nego obavezno ono suvo menjanje imena varijable. Da sve reference se pokažu. I da vi onda vidite da nije nešto, recimo zamislite tamo neki toString neki ili u onom interpoliranom stringu vi prosto ubacite neku varijablu, to će dalje se kompilira. Ne, da vidimo mi šta ako sam ja zamenio objekat nizom. Ne može onda tako. Sad pratimo compiler. Print of console, samo kažem, ajde štampaj mi ovoga. Sad dolazi do izražaja to što smo imali izvučenu funkciju, bez obzira što je ta funkcija samo 2 linije koda efektivno. Što sada mi samo njoj ubacimo drugi argument i kažemo, tvoj problem, stari je bio tvoj problem, novi je tvoj problem isto. I teramo dalje. Ovde, evo ga onaj izraz. Vidite sad je meni funkcija vratila to što njemu treba. Ceo onaj izraz je nestao. Jer zapravo taj izraz je bio, bio je design problem. On nije trebalo da postoji. Tako da preživite vi, progutate po neku uvredu dok refaktorišete kod, ali u sledećem prolazu to dođe na tapet. Dalje, evo, ovo je mešanje prezentacione logike, znači ja ovde radim nad stanjem, a onda istu tu promenu napravim i u matrici. Sad nema potrebe, sad matrice više nema. Ovde štampanje na konzoli, opet samo novi vidite, ovo je sada bila zamka. Ja šaljem sad int array, ali koji? Sad sam ja morao da čitam kod, jer vidite ovaj board, zvao se board i tamo. Zato je ovo opasno. Znači ne možete baš automatski to da radite. Ja moram da shvatim, starting se ovde zove state, evo ovde je napravljen novi, pa da, ja sam u ovoj liniji njega izdvojio kao novog i tu je nastalo razmimoilaženje, sad moram da pazim, inače ću napraviti bug. Ovde isto, pisanje u matricu, ćao. Isto, pisanje u matricu, brišem. Šta je ovo? Opet, računam poziciju u matrici i ovde je menjam, brišem. Isto, brišem. Šta još ima? Ovde neki užas. Ovo je jedan od onih, n brojeva u n ćelija, najteži, a možda i onaj što traži višestruko rešenje. Jedan od ta dva poslednja koji je najkomplikovaniji, on je morao da više promena računa gde idu u matricu. Vidite koliko je to komplikovan kod u sred algoritma koji je već sam za sebe užasno komplikovan. Sve brišem. I ovde štampam novo stanje. Ovde vidite svuda da su se imena varijabli menjala. Ne može slučajno da prođe compiler, jer one varijable board više uopšte nema. Tako da sve puca. Ne, ovo je, ako malo bolje pogledate, ovo je u petlji, tako da je state. Znate kako, ne možete vi ovo da radite, a da ne ispredate ruke. Da ne ulazimo u detalje state. Gledao sam i ja. Ovako. Šta se sad dešava? Sad ja imam dosta gore ovog crvenog, ali šta je? Crveno je samo su pozivi ovoga, sve ostalo sam sredio. I sada problem guramo na niži nivo apstrakcije, to je sledeća funkcija i kako ga rešavamo, tako što sad ona prima int array i ima da se snađe. I dalje iznad nje sve je zeleno, ispod nje je ponešto crveno. Kako? Tako što sad ona poziva sledeću funkciju, pa molim lepo, sad sledeća funkcija prima to, znači vi imate sada taj talas da morate sve do dna stabla pozivanja da progurate tu promenu. Dobra stvar je što vam sve to govori compiler. I upravo ono što sam vam rekao, nemojte da ulazite dole da petljate pa da se vraćate, zaboravit ćete nešto. Nema ovde zaboravljanja, ovde compiler vam kaže. Tako da vi u svakom trenutku rešavate samo jednu funkciju, a to što sam ja sada možda poremetio 30 funkcija, jednu po jednu do kraja dana ja sam miran. I to je sve. Znači ovo raspetljavanje 1000 linija koda je ono što kažu pola je umetnost, veština, ta torba sa alatom, čekić kešta, makaze za lim, razumete? Nema finog tu. I sad gledajte šta ću da uradim, ovo niko nije očekivao.
Vidite, ovo je konkateniralo one stringove, sad ja više nemam čarove, nemam šta da sastavljam u string, nego imam intove. Evo, ovo radi isto što i ono. Link. Link možete neverovatne izraze da napravite. Ovo je proradilo iz prve. U ovakvim stvarima ja nikad ne grešim. Zato što vam je link prosto takav. On vam sve namešta onako, sve lopte vam baca na vole. Možete da lepo formirate, lako, redom, sistematično da formirate ogromne izraze. Nikad više ne možete da ga promenite. Kada vam dođe zahtjev da nešto promenite, vi ovo brišete i pišete iz početka. Ali kao proof of concept ili kao guranje problema pod tepih, to je dušu dalo. I čak sam ovde napravio ovaj neki join, pošto ja stalno radim i u produkcijnom kodu mnogo volim ove konzolne aplikacije, zato što uvek mogu da dokažem da mi kod radi na konzoli. I uvek mi je falio join enumerable od string, što neće da ga ubace, evo ovo, jedna linija koda. I onda u svim mojim projektima postoji enumerable extensions koji ima extension metod join nad enumerable od string. I ovo je veliki trenutak u današnjem predavanju, prvi put smo izvukli klasu. Eto, nije neka, ali prva. Bit će sad toga još. I vidite, sad se sve dole kompilira osim ovoga što sad sama funkcija meni ne vraća int array, nego vraća onu matricu, sad nju promenimo i gledajte sad, znači ova create solved board, to je dosta komplikovan algoritam, znači vi ima tamo na ovom sajtu je objašnjen taj algoritam i uopšte nije lagan da se shvati. Sad zamislite, em što nije lagan, em sam promešao logiku tog algoritma sa logikom kako se to crta na ekranu. I dodao još jednu komponentu da se čovjek, ako nije ga ono zbunilo, onda će ga ovo zbuniti. Vidite ovo, to ono praviljenje matrice, ono što čovjek ne može da razume čemu služi, potpuno nejasno, brišem. I nakon što sam ga obrisao, to je meni bila ta matrica deklarisana, sad meni kompiler kaže gde sam je koristio. Ja sad samo idem i kažem ovako, ovo mi ne treba, ovo mi ne treba, desi, ovo mi ne treba, dalje, ovde već imam stanje, sećate se onaj stack pick, evo ga sad ovde. Zašto? Zato što ovaj algoritam zna da je on formirao stack koji ga vodi, koji predstavlja putanju rešavanja sudokova do finalnog stanja, pune table. Pik će mi vratiti punu tablu, ja znam jer sam ja to na ovom mestu napisao. Nema onog telefoniranja, telepatije, da korisnik rezultata ovog algoritma zna kako ovaj algoritam radi. To su zabranjene stvari. Malo sam se ja uživao u ovo rešavanje sudokova, što meni vrlo lako dođe, nego da ne zaboravim da vam kažem da je i produkcijni kod u suštini isti takav. Iste ove efekte vi imate i tamo. Nije ovo ja rešavam igru na tabli i sad je ovo kao matematički problem. Ne. Finansijski softver, bilo šta, igrice, šta god hoćete, uzmete iste ove stvari imate. Iste ove principe i principske greške. Ajde sad da utvrdimo gradivo create initial board. Gde si? Ovde gore. Ona prima rešenu tablu, a vraća ovu sa rupicama. Onaj blok koda gde je, evo vidite, sad se ceo onaj početak, ona prva dva regiona, svela su se na 4 linije, gde ovaj kreira rešeno, odštampa, od nje kreira inicijalnu, odštampa i idemo dalje. Ponovo imamo greške koje je kompiler napravio, zato što sam ja ponovo njemu išao po creva i sad ćemo da ih vratimo. Znači ja malo sad brzam, jer ovo više nije ni toliko informativno, ovo je taj limarski posao. Evo, čekić i tuci. Šta ovaj radi ovde? State, a ovo je, šta je ovo? Pa nešto, neka tu varijabla. Ja sam zaboravio šta je ovo. Moram sada, pa da, nestao mi je sad ono neko stanje mi nestalo, zato što je onaj valjda što, nemam pojma. Stvarno se nećem, ovo sam juče radio, ne znam šta je. Evo ovde gde koristimo opet neki random generator, opet ista priča, opet se vrtimo u krug. U svakom slučaju ja činim da se ovo, evo, vidite ovo, final state i solved state, samo sam dao drugo ime. I naterao kompilera da mene natera da vidim je li jeste ili nije. I da prosto razmislim da stavim ispravnu varijablu. Ovo, dakle, samo zadovoljavam kompilera da bi se sve iskompilirao. Ajde, reci. Šta je? Ima još? Nema. Gotovo. I napravio sam, izvukao sam još jednu funkciju.
I sad dolazimo, znači ovde smo završili ovaj prvi deo, imamo još jedan šablon refaktorisanja i posle toga ćemo završiti. Pogledajte ovo. A ovo je najlepši, jer ovo će prvi put početi da liči na objektno programiranje. Ovo je ona petlja koja pokušava da napravi sa onih slajdova, ono što sam pokazivao, onaj niz rečenica koje on generiše, svaki od ovih nešto kaže i to je, gde mi je ovo gore, majčice, evo kako ceo algoritam znači izgleda. Dok ima promena na tabli, on izračuna kandidate za sve ćelije, pa onda dok ima malih promena, one koje nisu zaključile, koji tačno broj negde ide, onda primenjuje ova pravila, vrti se, pa ako prestane da pravi te male promene, on odustaje, više ih nema, eventualno posle toga proba da shvati da nema možda više ovih rešenja, pa i tu nešto napravi, pa ako je uspeo da bilo kakvu promenu napravi, a to znači da reši neku ćeliju, onda je odštampa, u protivnom odustaje, izlazi dalje i sve to dakle radi dokle god uspeva da nešto mrdne na tabli. To je taj algoritam. I sad vidite, petlja, znači petlje su zlo, vi ne pišete petlje. Petlje su uvek tuđ problem. Vaš problem je logika, a vi onda kažete, na primjer, linku, sad ti ovu logiku primeni na svima njima. Čim vi krenete da se petljate, to, mislim, ružan kod koji ima veću kompleksnost, više ima da se misli, kod koji je onda podložan onom ubacivanju sa onog prvog slajda, malo ću na kraju, u sred petlje, malo ću iznad, malo ću ovamo, i onda se to vrlo brzo pretvori u kod koji prosto žudi za refaktorisanjem, a ne može da se refaktoriše baš lako, znači petlje izbegavajte. I onda petlja u kojoj ja radim 4 stvari, a što te 4 stvari imaju ne znam koliko, od 120 do 400, koliko mu to dođe, to je 320 do kraja, do ovde. Ovo su istorodne stvari. Sad ja želim ovde da počnem da uvodim neke objekte. Vidite, nismo izvlačili klase do sada, samo funkcije. Kad pogledate ispod ovoga se nalazi samo onaj kod koji sam ja počupao iz ove funkcije. Znači meni to, ja sam jednu funkciju od 1000 linija pretvorio u jednu klasu od 1000 linija. To nije još uvek ono što želim. Ja hoću da nestane kod iz nje. I to radimo tako što izvlačimo objekte i referenciramo njih i njima dajemo da oni rade. To je najveća korist zapravo od redizajna i sad dolazimo u jednu jako nezgodnu situaciju, a to je da ovaj užasan kod zapravo ne mogu da se izvuku objekti. Jer ti objekti će, vidjet ćete za 5 minuta, oni će gaziti jedni drugima stanje. Zato što sve ovde gazi jedno drugome stanje. Ali ipak ćemo to uraditi. Zašto? Zato što će tada taj problem koji je katastrofalan dizajn problem, znači to je crvena lampica za dizajn, postati očigledan. I onda ćemo mi praviti druge klase, potpuno novo rešenje, lokalizovano za taj podsistem, koji sada ispravno raspoređuje odgovornosti, stanja, da se zna ko šta radi i ko šta menja. Svaki od ova 4 koraka može da predstavlja poziv funkcije koja se nalazi u nečemu što ću ja zvati promena na tabli. Board change. Izvlačim interfejs i šta će taj da radi? Promena će da se primeni. Sad ovde ja već upadam u tu močvaru iz koje sam mislio da izađem, jer sad ja imam 3 stanja, jedan boolean, drugi boolean i tablu i onda dobijam nove booleane i novu tablu. Ja dozvoljavam, ovo je užasan potpis, ali ja ga dozvoljavam zato što sve vreme pokušavam da rešavam samo jedan problem na jednom nivou apstrakcije. Počnemo mi da ovom celom damo ime, da ga izvučemo u novu klasu ako treba i tako dalje. I onda gledam ovo prvo pravilo koje kaže tražim ćeliju koja ima samo jednog kandidata u sebi da ga proglasim za rešenje. Pravim implementaciju ovoga interfejsa koja se zove jedini kandidat. Dam ime tom konceptu i on sada ima funkciju apply. Funkcija apply, znate šta će biti? Copy-paste. Kompletan onaj blok, copy-paste i onda protrčim kroz njega i gledam šta se crveni. To je opet ona stvar, u ovoj situaciji nikad ne dam ReSharperu da mi izvuče, jer će onda povuče sve živo. Ne, ja hoću čist potpis funkcije i da onda vidimo šta je fali i gde to treba da ubacim da bi se to kompiliralo. To sve ručno moram da radim. I sad ćete vidjeti da postoje 2 vrste, evo ovaj generator slučajnih brojeva, šta je on? On je dependency, on mi ne treba kao argument funkcije. On može da bude jedan za ceo život ovog objekta. Šta imam još?
Ovde ima ova maska kandidata, to je ono što je ona petlja tamo računala ispred, to je drugačije u svakom pozivu funkcije, to će biti novi argument funkcije. A vidite šta on radi? Ja skidam kandidata sa te maske, mislim ovo je bit maska, da vam sad ne uvlačim u ovu logiku, jedinica znači da cifra na toj poziciji može da bude u tom polju. U svakom slučaju ja je gazim, pišem u nju. Ispostavlja se da ovaj objekat menja globalno stanje, ono koje se nalazi izvan njega. To je design flow, to je pola baga. Druga polovina samo čeka da je napišete, ako već niste. Ali ja ništa neću uraditi oko toga, zato što ne mogu sada u sred ovog refaktorisanja da se bavim i tom stvari, jer ću onda zaboraviti, kao što rekoh, nešto što je trebalo da uradim ovde. S druge strane, imam ovde neke pomoćne da bih ubrzao računanje, pošto su ovo sve inače relativno spori algoritmi, ja imam računanje gde se jedan bit nalazi u bit masci, dobro, imam ove neke broj jedinica u bit masci, to je isto nešto, tu mi nešto sračunato, ali to se nikad ne menja. Dakle, uzmete nešto 1, 1, 0, 1, 1, to ima toliko jedinica, to se nikad neće promeniti. To sam ja tamo negdje izračunao. I to će mi postati isto dependency. To je ono što ReSharper i bilo koji alat ne može da uradi. Ne može da razlikuje šta se menja u svakom pozivu, šta je isto za života objekta. I zato hoću da ta odluka ostane na meni, zato ja radim onaj suvi copy-paste i onda idem, pratim crvenu boju, pratim tragove krvi i rešavamo. S druge strane, evo ga još jedan užasan problem. Ja kad vidim da mi neko logo, neki upis negde, slanje, ovo je, mislim, pisanje na konzolu, ali bilo šta što negde šalje neke podatke, kad ga izvučem zajedno sa kodom i to ostane deo njega, to je design flow na kvadrat. I isto ga neću rešiti. I sad ja ovde ove stvari dodam kao dependencije, setujem ih iz konstruktora i ostajem samo, i ovde vi svi referencirate ove propertije i to nas ostavlja samo sa ovom jednom stvari koja je crvena i sad ja shvatam da moja ova apstrakcija mora da primi još jednu stvar, a to je int array sa maskama kandidata kojima još nisam dao ime, nisam dao objekat. Znači, mnogo toga prljavog ostaje ovde, ali ja ništa od toga ne rešavam jer sam skoncentrisan na ovaj jedan nivo apstrakcije i ja odlazim opet u interfejs, dodajem i njemu, sad su svi zaprljani. Međutim, kad se ovde vratim, uzmem ceo ovaj blok, zamenim ga, evo ovdje. Ružno, ali radi. Definišem pravilo, objekat i kažem primeni se na ovo stanje i vrati mi novo stanje. Specifična klasa za taj problem, znači svako pravilo pojedinačno, onda vidimo da možemo da izvučemo interfejs kao zajednički. Zato što sam ja već video da su svi oni isti. U suštini, pitanje je na mestu. Znači, vi ne trčite sa apstrakcijama, sa interfejsima prerano. Ali ja sam toliko detaljno čitao ovaj kod da sam shvatio da oni stvarno vrte te 3 varijable i onda se ispostavio da sam zaboravio 4. Ali stvarno su isti. Ajde da završimo ovo. Znači, ovo sad dalje ide sve po istom šablonu. Sledeći je ovaj što traži šta, kada u nekom bloku ili nekom skupu ćelija jedna cifra može samo na jednom mestu da bude. Ništa, pravim drugu implementaciju. Sad ne morate uopšte da čitate više kod, znači ovo je baš onako prebacivanje loptice. Dependency, izvukao sam, ovo je taj blok tamo, zamenim ga ovim. Evo, već počinje neka struktura da se tu javlja. Sledeći region. Ovo je onaj što dva kandidata u 2 ćelije, pa ih brišem iz svih ostalih. Evo, dobio je ime. Copy-paste onoga. Fale mu dependency. Ovo nemojte čitati. Znači, ovo sam ja počupao. To su, kako da kažem, indeks koja ćelija, kom redu, koloni, bloku pripadaju. Katastrofa. Ovo da shvatite treba vam bar 1 sat vremena. To je sada tema za redizajn, kompletan redizajn, ne više za refaktorisanje. Sledeće, koristim ga i poslednje pravilo koje imam je n brojeva u n ćelija, isti šablon, sve isto. Samo hoću da vam ova 4 pokažem da ih sve izvučemo. Šta mi ovde fali? Opet nešto, isti oni dependency, pošto je ovo isto pravilo, samo podignuto na viši nivo.
I sad pogledajte kako izgleda ova petlja. To je bilo onih koliko, 30, koliko sam izračunao linija koda. Može ovo mnogo bolje i da se formatira. Vidite ovo. Čim izmislite jednu apstrakciju, vi odjednom imate i znate šta, imate kompoziciju te apstrakcije. Composite pattern, najmoćniji pattern svih vremena. Izgleda ovako. Napravite još jednu izmenu table koja se zove kompozitna izmena, koja ima isti ovaj potpis, ali ona se sastoji od dve stvari. Prva promena i druga promena. Odnosno sve ostale promene. I onda ona prvo primeni prvu promenu, a onda na njen rezultat primeni ono što sledi. Fenomenalno. A onda kad napravim kompozit, onda ja napravim obavezno još jedan, a to je extension metod na ovim konkretno rolovima, na toj apstrakciji, koji primi ta dva, prvog i drugog. Vidite šta on radi? On je ekstenzija na prvom koji prima ono što sledi posle njega, zove se den. I onda ja kažem A, den B, den C, den E i napravim čudo. I sad da vidite kako će to izgledati u ovom kodu. Evo, ovako. Eto je prvu apstrakciju u životu u ovom projektu imam i odjednom ja mogu da uradim nešto dobro s njom. Kako ovo radi? Napravim prvi objekat, transformacije, ove promene na tabli, onda kažem posle nje primeni ovo pravilo, posle njega primeni ovo pravilo, pa ovo pravilo i onda to što si napravio, to je taj lanac, njega primeni na stanje. Počni od false step change, pa šta izađe. Sledeće što vam nisam napravio je da ova petlja cela nestane tako što bih uveo novu apstrakciju koja predstavlja sekvencu promena. I da ja onda kažem, imam ovaj lanac i onda sledeći poziv bude statički extension, neki metod koji kaže primenjuj na početno stanje. I on mi vrati a enumerable od ovoga i moja petlja onda sledi take while step change made i nestane petlja. Onda to zatvorite u jedan objekat i to se pretvori u jednu liniju koda. Ceo ovaj lanac i sve posledice. Do ovde sam doterao kod, ja ne znam da li smem da ga pustim, mada sam ga ja danas probao, on je radio. Ovo je finalni oblik do koga smo došli refaktorisanjem. On i dalje, eto vidite, razmišlja, piše tu neke zaključke, ima tu višestrukih rešenja. To je, znači to. Evo dokle je došla ova funkcija, ovaj blok ću zatvoriti, znači vi možete ovaj region da izvučete u funkciju, ovaj region da izvučete u funkciju, ovo su te pomoćni objekti, ovo je ona petlja, ovo je sada najgore, ovo je traženje onih višestrukih rešenja i nabadanje koje bi moglo, koje ima nekih 280 linija koda. U svakom slučaju ja sam onih 1000 linija sveo na 400 i kada bih ovo izvukao i ovo, to je ono računanje kandidata i ovo, ja bih dobio neku funkciju od 30 linija koda. Ako je to bio moj cilj, ja bih taj cilj ispunio. Iskreno, od onog početnog stanja do ovog, pod uslovom da znate tačno kako je ta funkcija od 1000 linija koda radila, to vam je 2 dana posle. Mislim, to nije bio vic, prosto to je tako. Gde smo mi onda došli posle ta 2 dana? Pa došli smo do jednog objektnog modela koga čovjek treba iskreno najdublje da se stidi. Zato što svi objekti koje ja imam gaze jedni drugima stanje. To je bomba, to samo čeka da negde pukne. I onda mi shvatamo da nama predstoji zapravo redizajn, temeljni redizajn. I onda krećemo, isto mogu malo da se koriste ove tehnike, krećemo ovako, evo, šta je ovo? Interarray, nema interarrayeva, board, nova klasa koja se zove tabla, opet sve da se crveni, svi da dobiju tablu, pa gledajte sad ovo, ajde ono pravljenje početne table od nje, to znači da se neke cifre izvlače. Pravljenje nove table, to je opet novi board objekat, iz jednog objekta pravimo, on sad mora da ima API koji kaže promeni stanje, pa mi biramo, će da bude mutable i mutable, ako je immutable, vrati mi novu tablu sa jednom cifrom manje. Pa onda imamo ovde dalje, ove
Lookup strukture, što sam ih ja nazvao, to su strukture koje meni govore koje su grupe ćelija koje među sobom izazivaju kolizije. Šta su? To je definicija redova, kolona i blokova. Board mora da ima property koje vraća grupe ćelija. Da bih ja mogao da primenjujem algoritme koji kažu tražim kandidate koji nemaju kolizije. Mora da ima, da se sastoji ne od intova, nego od ćelija. Gde ćelija može da ima vrednost, da bude prazna ili da ima niz kandidata. Razumete? Znači mi sad uvodimo objekte, pravi objektni model pravimo. I sve ovo polako počinje da se piše, što piše na nekoliko mesta, i tu gomila ima dupliranog koda. Svi oni prolaze kroz redove, kolone i blokove. Svi. Da bi našli ova pravila. Ne. Sad će oni svi da pitaju tablu, daj mi grupe ćelija. Da ja primenim svoju logiku na svakoj grupi. I obrću se uloge. I onda odjednom, oni tamo kandidati, to je onaj dodatni argument koji upravo oni gaze jedni drugima, to će postati sadržaj ćelije. Nema više niko veze s tim. I na kraju, posle još 2 dana rada na ovom obimu koda, vi biste došli do nečega što je izuzetno čist objektni kod. Što više nije, dakle, refaktorisanje, vrlo malo refaktorisanje tu ima, pravo objektno programiranje, koje je mnogo lepše od ovoga što smo preživjeli. Ovo vam je neophodan korak da dizajn greške postanu očigledne.